Dnevni horoskop. 26. dan avgusta 2024. Ovan, budite strpljivi. Početak dana bit će prilično loš. Mnoge stvari traju duže nego što ste očekivali. Moguće je da ćete morati da se vratite nekim starim problemima i nedovršenim projektima. Morat ćete da se potrudite da završite ono što ste započeli, a možda i dalje nećete biti zadovoljni rezultatom. Druga polovina dana donosi dobre vesti i zanimljive ponude. Mnogi ovnovi će u ovom trenutku dobiti prijatna iznenađenja, uključujući romantične neočekivane poklone. Pojavljuju se dobre ideje i smeli planovi za budućnost u koje gledate sa optimizmom. Posao. Bilo bi dobro da napravite rezime svojih obaveza, jer ovdje se nazire i dovoljno prostora za dodatne aktivnosti. Nije na odmet da se posavetujete sa svojim pretpostavljenim u vezi ove odluke zbog nekih eventualno ispravki u celoj priči, jer postoji mogućnost da nešto precenite na nekom nivou. Zdravlje. Ovog dana ovnovi ne bi trebalo da donose važne odluke u vezi sa zdravljem sopstvenog tela. Biće prenagli ili će se zasnivati na netačnim podacima. Sačekaj do sutra. Ljubav. Danas romantične inicijative ovnova imaju više efekta u prvoj polovini dana, ali će se njihovi prijatni rezultati osjećati do kasno uveče. Zvezde savjetuju da ne odlažete važan sastanak ili hitan razgovor, jer će sutrašnje okolnosti postati manje predvidljive i prijateljske. Vik. Delujte brzo i možete rešiti nekoliko složenih problema odjednom. A danas ćete imati priliku da ojačate korisne poslovne veze i ostavite dobar utisak na ljude od kojih može zavisiti dalji razvoj vaše karijere. Ponude za posao nisu isključene. Mogu se pojaviti ideje o pokretanju sopstvenog posla. Iako će dan biti naporan, pokušajte da nađete vremena za komunikaciju sa voljenima. Vaša podrška će im danas biti posebno važna i dragocena. Veče je pogodno za sastanak sa prijateljima ili romantičan sastanak. Posao. Vikovi su danas preterano upečatljivi, pa lako mogu da podlegnu nepovoljnom uticaju kolega, što će za sobom povući niz grešaka koje će morati da se otklone. Budite pažljiviji kada obavljate odgovorne aktivnosti. Ujutru pokušajte da sve isplanirate, ne oslanjajte se samo na sreću. Sklapanje posla na ovaj dan ili primanje novca neće biti lak zadatak, najverovatnije ćete se suočiti sa fijaskom. Ne razgovarajte sa svojim šefom o financijama, posebno o pitanjima u vezi sa povećanjem plata. Predstavnicima znaka koji imaju lidersku poziciju bolje je da se uzdrže od praznih obećanja. Zdravlje. Ako osjećate da vašoj koži nedostaje hidratacija, sada bi trebalo da preispitate ne samo kozmetičke proizvode koje koristite, već i prehrambene proizvode. Pokušajte da u svoju ishranu dodate avokado ili bademe. Ljubav. Pokušajte da održite unutrašnju harmoniju. Uporni savjeti mogu da vas odvedu na stranputicu, pomoć spolja nije toliko neophodna. Glavna stvar je da sada nije pravo vreme da budete sami sa sobom. Ako želite da dobijete pozitivan navoj na predstojećem događaju, onda je bolje da tamo ne tražite romantiku. Ljubav ne toleriše žurbi, ali po svemu sudeći, ne treba gubiti vreme na prve ljude koje sretnete. Možda posao i odnose treba razdvojiti. Očigledno, iskren razgovor je divna šansa da se sve reši. Imajte na umu kako da provedete vreme sa svojom porodicom treba razmotriti zajedno. Također, neće biti ubedljivih razloga za konfliktne situacije. Blizanci. Dan počinje veoma dobro. Pokušajte da iskoristite prvu polovinu što je moguće efikasnije, za to vreme možete postići mnogo. Bolje je imati važne sastanke i pregovore pre ručka, a porodične probleme treba rešiti što je pre moguće. Kasnije će se pojaviti ozbiljni zadaci i nećete moći da se odvratite od njihovog rešavanja. Mogući su neplanirani troškovi. Najčešće se vezuju za rešavanje svakodnevnih problema ili organizovanje slobodnog vremena za vas i vaše najmilije. Najverovatnije ćemo govoriti o malom iznosu koji će biti dobro potrošen. Posao. Koliko god da se trudite da izgladite celu stvar, vi ste ovaj put žrtveni jarac. Nećete se predati, ali postoji mogućnost da ovdje preterate. Ne dozvolite da se cela gužva napravi oko vas samih. Zdravlje.
Dobar dan za post, mršavljenje, vaš trud neće biti uzaludan ako jedete samo zdravu hranu. Ovog dana možete biti iznenađeni vestima ili novom tehnikom koja će poboljšati vaše blagostanje i raspoloženje. Slobodno koristite tuđe savete, ovoga puta će vam koristiti ljubav. Događaji ovog dana mogu izgledati ograničavajući za blizance, ali u stvari oni samo doprinose njihovom realnom pogledu na stvari. Društveni i slobodni blizanci danas ne bi trebalo da teže širokom krugu poznanstava, ali ako im se sviđa neko konkretan, ima smisla da ga ili nju bolje upoznate. Rak. Možda će biti prepreka na putu, ali ćete ih savladati. Budite uporni i ne tražite lake načine. Morat ćete naporno da radite da biste postigli ono što želite. S vremenom ćete naći dostojnu upotrebu svojim talentima i pokazati inicijativu. Šanse za uspjeh su veće tamo gdje možete da implementirate sopstvene ideje, a ne samo da radite ono što drugi kažu. Vaši voljeni su spremni da podrže mnoge vaše poduhvate i podele vaše poslove i brige. Biće prilike da zajedno uradite nešto zanimljivo, tako ćete provesti vreme ne samo korisno, već i veoma prijatno. Posao. Rakovi će se ovog dana na sve moguće načine truditi da u očima menadžmenta izgledaju kao primerni zaposleni. Shvatite da vaši napori ponekad izgledaju smešno, zato ne preterujte, već nastavite da radite najbolje što možete. Fokusirajte se prvenstveno na poslovne kontakte, odnosno na njihovo pronalaženje. Sastanci sa partnerima će biti uspješni, a potpisivanje važnih dokumenata bolje je odložiti za kasnije, kako biste imali vremena da sve pažljivo odmerite. Učenje novog materijala bit će lako. Danas se ne oslanjajte na emocije i sreću, koje su bile korisne u rješavanju globalnih pitanja. Zdravlje. Težak i nepredvidiv dan, posebno prvo poluvreme. U ovom trenutku, rakovi mogu osjetiti glavobolju i malaksalost. Čuvajte se mentalnog preopterećenja, malo je verovatno da će vam doneti zadovoljstvo. Svež vazduh i umerena fizička aktivnost, posebno u kasnim popodnevnim časovima, pomoći će vam da povratite snagu. Provedite vreme sa voljenim osobama, da biste se izdržavali. Ljubav. Danas romance rakova imaju dobru dugoročnu perspektivu, ali su rakovi skloni da pretnju svojoj ljubavnoj sreći traže u svakom neočekivanom preokretu događaja. Možda je to zbog nestabilnosti trenutnog trenutka. Trebalo bi više da veruju svojoj intuiciji, ona im ne šapuće da će sve biti u redu. Lav. Budite oprezni u poslu, pokušajte da ne računate na sreću ili povoljne okolnosti. Uspjeh se može postići, ali je malo verovatno da će biti lako, zato budite spremni da naporno radite. Dugogodišnji poznanici i poverljivi saveznici će rado pomoći, na njih se možete osloniti. Bolje je ne žuriti sa odlukama u vezi sa ličnim životom. Dan teško da je pogodan za radikalnu promjenu svega, podleganje prolaznom impulsu. Dajte sebi vremena, vaša intuicija će vam sigurno reći kako da se ponašate i šta da radite. Posao. Očekujte jako prijatne stvari, jer ćete možda biti dodatno nagrađeni za ono što ste od srca uradili na polju posla. Neko je sve to posmatrao pa je došao red i da vas nagrade. Moguće da ćete dobiti poklon u znak pažnje. Zdravlje. Pokažite snagu volje i karakter, danas ćete moći da rešite teške probleme i poboljšate svoje zdravlje, oslobodite se loše navike. Započnite set vežbi i pokušajte da provedete više vremena na svežem vazduhu, to će doneti veliku korist i pozitivne utiske vašem telu. Čuvajte se alkohola, danas može dovesti do trovanja. Ljubav. Ovog dana mnogim lavovima nedostaje empatija od strane partnera i u iskušenju su da nadoknade nedostatak emocionalne fuzije sa strane. Stoičku smirenost koju su primorani da demonstriraju ujutru može da zameni nalet sentimentalnosti ili seksualne fantazije noću. Devica. Danas ćete možda otkriti neobične metode rešavanja problema. Verujte svojoj intuiciji. Posao. Posao koji ste obavljali ranije nosi jednu energiju koja nije zamrla nego naprotiv, možete da izvučete izuzetno dobre aspekte kao da ste tek počeli sa jako dobrom idejom. Vaše želje će ispuniti jedna žena rođena u znaku Jarca, a nije na odmet da će se umešati još jedna rođena u znaku Škorpije. Zdravlje.
Danas bi trebalo da donosite odluke o bilo kom tretmanu samo ako imate dovoljno informacija i razmotrite sve svoje mogućnosti. Sada se ništa ne može učiniti na brzinu. Ljubav. Danas je iskren dijalog između device i njihovih ljubavnika problematičan. Do noći u vezi može ostati opšti gust veomagle ili neizvesnost u pojedinim pitanjima. Vaša voljena osoba će imati svoje tajne koje neće želeti ili moći da podeli sa radoznalom devicom. Vaga. Danas će vam biti lako da završite stvari koje ste započeli ranije i da napravite zalihe. Možete početi da pišete izveštaje, a generalno, rad sa dokumentima neće zahtevati mnogo truda. Neće svi sastanci ići onako kako biste želeli. Morat ćete da se potrudite da zainteresujete sagovornike novim idejama ili ih ubedite da ste u pravu. Kod kuće teško da će biti moguće izbjeći manje nesporazume i nesporazume. Smisao za humor će vam pomoći da izbegnete svađe, naći ćete način da smirite situaciju i razveselite sve. Veče obećava romantična iznenađenja. Posao. Danas vam zvezde preporučuju da kupite neki element svog imidža koji će vam omogućiti da se kasnije pozicionirate kao ozbiljna i poslovna osoba. Naprimjer, olovka Parker ili Cartier sat bili bi skupa, ali više nego prikladna opcija. Zdravlje. Nepovoljan dan za početak fizičkih vežbi i aktivnih sportova. Apetit će vam danas biti znatno povećan, tako da ćete možda na kraju jesti previše ako previše vežbate. Bolje se uključite u vodene procedure, plivajte i pijte više vode. Sveže voće i voćni sokovi danas će vam pomoći da popunite svoj energetski deficit. Ljubav. Danas je vaga zauzeta prikupljanjem informacija, koje se ponekad prelivaju u pomno proučavanje glasina i tračeva. Mnoge vage nikada neće priznati svoju tajnu radoznalost čak ni sebi, a da ne govorimo o voljenoj osobi ili strancima. Ali neće moći da sakriju interesovanje od prijatelja koje dele sa partnerom. Škorpija. Povoljan dan za nove početke. Postoji šansa da se reše neki problemi koji su se nedavno pojavili i da se isprave dugogodišnje greške. Mnogi predstavnici znaka moći će da ojačaju stare poslovne veze i steknu nove. Moguće je da će se rešiti problem o kome i vi i vaši najmiliji u posljednje vreme mnogo razmišljate. Popodne će dobro doći uzdržanost i samokontrola. Oni su ti koji će vam pomoći da izbjegnete konfliktne situacije, izgladite mnoge grube ivice i održite dobre odnose sa ljudima do kojih vam je stalo. Bolje je odložiti diskusiju o važnim pitanjima. Posao. Imate dovoljno energije, ali ne znate da je iskoristite na pravi način. Imat ćete utisak da se masa ljudi urotila protiv vas i da ste neko ko ima dovoljno jakog rivala u celoj priči. Ne dozvolite sebi da vas neko razbesni i pokuša da vam odvuče fokusa bitnih stvari u poslu kojim se bavite. Zdravlje. Moguće su prolazne glavobolje. Obratite pažnju na svoje zdravlje i odmorite se kada je to potrebno. Hidratacija i redovan odmor mogu pomoći u prevazilaženju ovih simptoma. Ljubav. Na današnji dan, zvezde preporučuju škorpionima da potpuno veruju svom unutrašnjem glasu i da ga slede. Logični argumenti će vas dovesti do neželjenog rezultata. Usamljene škorpije će morati da zaborave na podršku drugih i deluju na sopstveni rizik i rizik. Strelac. Na početku dana važno je ne žuriti sa odlukama ili radnjama. Skloni ste da precenjujete svoje snage, vredi poslušati mišljenja ljudi koji na stvari gledaju realnije. Nemojte odbiti pomoć koju nude stari poznanici, neće biti suvišno. Druga polovina dana bit će mnogo bolja od prve. Velikodušna je na nove mogućnosti i daje šansu da uspe u mnogim stvarima. Moguće je da ćete razumeti kako da završite zadatak sa kojim ranije niste mogli da se nosite ili ćete odjednom pronaći odgovore na nekoliko važnih pitanja. Posao. Pokažite aktivnost i inicijativu, ovo će vam pokazati put do uspjeha. Iznenađenja su verovatno u prvoj polovini dana, pokušajte da ih iskoristite što pre. Kasnije uveče može doći do dodatnih poslova koje ne očekujete. Iskoristite ovu priliku da proširite svoje horizonte i sopstvene profesionalne veštine. Zdravlje. Pokažite marljivost i započnite dijetu, danas će biti povoljno i doneće vam korist i radost.
Nemojte se prejedati, posebno teške hrane, verovatno ćete imati problema sa varenjem koji će negativno uticati na vaše raspoloženje i dobrobit. Držite se dalje od nekvalitetnih lekova, danas oni mogu izazvati alergije i neugodnost. Ljubav. Za mnoge strelce danas će biti posebno važno da ih čuje voljena osoba. Pokušajte da jasno izrazite svoje misli jer informacije mogu biti iskrivljene. Na ovaj dan usamljenog strelca dan će biti pun nevolja i briga, ali će one najverovatnije biti prijatne. Jarac. Dan teških iskušenja i rizičnih poduhvata. Želit ćete da se borite sa starim rivalima da biste im pokazali svoje snage i sposobnosti. Imate šansu da iz borbe izađete kao pobednik, ali ne treba računati da će biti lako. Neprijatna iznenađenja mogu doći od ljudi na koje ste navikli da se u svemu oslanjate. Vaši voljeni mogu biti uvređeni na vas, ljuti zbog sitnica. Potrudite se da izgladite grube ivice i izbjegnete sukob. Danas nema smisla raspravljati o pitanjima koja su ranije izazivala neslaganje. Posao. Na početku dana ćete imati prilično neprijatnu situaciju, ne dozvolite da vas ovo izbaci iz takta jer možete uvidjeti i novu priliku i da vam bude žao što ćete na jedan neprikladan način pokušati da se obračunate sa eventualnim krivcima. Neko će ovo dočekati kako bi dokazao vašu nemarnost. Imaćete priliku da neke stvari postavite na pravo mesto, ali za sve je potrebno malo da se sačeka. Zdravlje. Opustite se nakon napornog dana. Ljubav. Moguće je da ćete se ovog dana ponovo osjećati zaštićeno i samopouzdano. Vaša voljena osoba će preuzeti vaše probleme i pomoći vam da se nosite sa svojim zlobnicima. Prijatna atmosfera u timu pomoći će usamljenim jarčevima da se zbliže sa nekim od svojih kolega. Vodolija. Dan će biti nemiran. Neočekivano mogu da se pojave novi radni zadaci zbog kojih ćete sve ostalo morati da ostavite po strani, a moguće je i kršenje nekih starih profesionalnih ugovora. Ali ništa od ovoga vas neće sprečiti da ostvarite svoje najvažnije ciljeve. Budite spremni za improvizaciju. Zahvaljujući sposobnosti donošenja brzih odluka, možete ostaviti svoje rivale daleko iza sebe. Verovatne su promjene na bolje u ličnim odnosima. Počet ćete mnogo bolje da razumete one koji su vam dragi. Sa svojim voljenima možete razgovarati o nekim važnim pitanjima koja su ranije izazvala mnogo kontroverzi. Ovog puta ćemo moći da pronađemo rješenje koje će se svima dopasti. Posao. Danas su vodolije netolerantne prema svojim podređenima, bez obzira na razlog, prirodu i kvalitet obavljenog posla. Pokušajte da pokažete humanost, što će vam se svakako isplatiti. Generalno, svi predstavnici ovog znaka imaju uspješan, lak i ne previše naporan dan. Rad danas je zadovoljstvo. Jedino razočarenje može biti sukob sa nekim od vaših kolega, koji se lako može ispraviti ako pokušate. Zdravlje. Danas vodolije ne bi trebalo da se zanose nekonvencionalnim metodama lečenja, jer bez nadzora osobe iskusne u ovoj stvari možete samo sebi naneti štetu. Ljubav. Rešavanje malih problema u karijeri nateraće neke vodolije da poremete ranije planirano slobodno vreme sa svojom voljenom osobom. Ne zaboravite da obavestite svog partnera o vama čim se oslobodite. Ako ste i dalje slobodni, pokušajte da povratite svoj duševni mir. Ribe, ne preterujte se. Ovaj dan definitivno nije pogodan da se testirate na snagu, radite nešto teško i naporno. Bolje je da se opustite, setite svog starog hobija, provodite vreme sa onima koji vas dobro razumeju i podržavaju u svemu. Moguće je da će stari prijatelji doći u posetu. Biće vam drago da vas upoznamo. Treba izbjegavati ozbiljne razgovore i razmišljanja o nekim neprijatnim stvarima. Snalaženje sa svakodnevnim zadacima bit će lakše ako im pristupite kreativno. Možete izvršiti neke zdravstvene procedure. Posao. Čuvajte se reči izgovorenih u žaru emocija, one danas mogu imati negativne posljedice, posebno ako ste nezadovoljni nadređenima ili radom ljudi od kojih zavisite. Bolje je da svoju pažnju usmerite na posao, to je ono što će vam doneti radost i prijatna iskustva koja sigurno niste očekivali. Kolege će vas podržati ako preuzmete inicijativu. Zdravlje. Dobar dan za stvrdnjavanje, uzimanje solariuma i solarne tretmane.
Danas ćete biti veoma energični i moći ćete da uradite nešto što se dugo niste osuđivali. U prvoj polovini dana iskoristite korisne informacije ili savete žene, to će vam koristiti i pomoći da se osjećate odlično u gotovo svakoj situaciji. Ljubav. Tokom ovog dana, pogled riba na ljubav ili budućnost veza mogu se dramatično promeniti. Ono što ih je ujutru privuklo može se uveče pokazati da za njih nije vredno ni minuta pažnje, osim možda kao prepreka koju treba što pre otkloniti da bi se krenulo u novi život.